Ovo si sve, sve ređe knjiga nalazi mene, znaš, zato što sam inako pogubljen po društvenim mrežama i to, kaže, pričaju da se sve manje čita, ja mislim da se nikad više nije čitalo, ali besmislene gluposti po ceo dan, svaki dan. I inače, ja imam tanak fitilj za bilo koju vrstu umetnosti, dakle, kada krenem da čitam nešto i ne legne mi, ja odmah to bacam. Nekada sam volao svoje knjige da čitam, sad sam krenuo da čitam Play Sitnih demona i samom sebi sa 24 godine koji je to pisao, govorim, si ti normalan čovječe, kako možeš tako ovim ljudima koji tako znaš? Nije mi jasno kako sam bio toliko drzak da tako ladno opisujem stvari i bacam ljude u romane. Da, valjda je to potrebno za početak, a sad sam valjda amator, nemam pojma, pa onda se nalazim u problemu. Nema ni toliko materijala za čitanje, nema ni toliko knjiga koje su aktualne. Ja volim književnost epohe, a ova epoha je u kojoj živimo digitalna. Dakle, nalazimo se svi u digitalnom ropstvu, prema tome nema, teško je naći knjigu u kojoj ne bi bilo dve trećine sadržaja posvećeno sadržajima sa društvenih mreža. A to je samo po sebi dosadno. To je tebi zanimljivo na jedan trenutak kada vidiš nečiji like. Ali pošto svi živimo u tome, jako, jako zanimljivo vreme za opisati, pošto je odvratno i dosadno.